Dušan Petrović je 17-godišnji Užičanin za čiji talenat zna mali broj ljudi, možda samo oni sa kojima je u svakodnevnom kontaktu. Sate provodi u stvaranju pravih umetničkih dela, portreta njemu poznatih ali nepoznatih likova. I sve ovo ne bi bilo neobično da smo ga pronašli u umetničkoj školi. On je zapravo učenik ekonomske škole Užice na smeru carinski tehničar, pa smo, videvši njegove radove, postavili logično pitanje: zašto ekonomija, a ne slikarstvo? Ne znam, ovo smatram kao hobi, a ne nešto što ću da se bavim u budućnosti, jer mislim da od umetnosti nema toliko novca, nema, bar ne u Srbiji. Pa zato ekonomski nekako imam više izbora za kasnije, za posao. I da. Ovo kao hobi može svaki dan. Teo sam da upišem i umetničku, ali sam saznao kasnije da je to i bio poseban prijemni. Tako da, i da sam teo tad, nisam imao vremena. Svoj talenat prepoznao je u 6. razredu osnovne škole. Prijavio sam se na likovnu sekciju, onako, jer mi je bilo dosadno. I onda sam počeo da crtam i nekako mi se to svidalo, onda sam kući vežbao svaki dan i onda, kući sam sve ovo ostalo naučio, da, u školi ne toliko. Da su nastavnici prepoznali tvoj talenat u osnovne škole ili nastavnik likovnog? Pa da, jesu nastavnik likovnog i nastavnica španskog. To sam išao na konkurs, bio neki strip da se radi i onda sam išao na institut Cervantes u Beogradu. Crtanje je za njega hobi, pa se ne može reći da mu to oduzima vreme. Na početku je jedan portret crtao i 4 do 5 sati, a sada mu je potrebno 2 do 3 sata. Pa ja sam najviše volio da crtam portrete, kao što možda se vidi, a inspiraciju kod drugih umetnika preko interneta, na društvenim mrežama ili u nekim filmovima, na primjer, ako mi se svidi neki lik iz filma i onda to nacrtam, ali eto, najviše volim olovkom, ti portreti grafitnom olovkom ili pastelom, boja. Mnogo više vremena potrebno mu je, kaže, za digitalno crtanje koje takođe sam uči. Ima podršku porodice i drugara i veliki broj njih već se nalazi u njegovim radovima. Ipak stekli smo utisak da je skromnost jedna od njegovih glavnih osobina, pa je možda i zbog toga njegov veliki talenat ostao u senci ekonomskih i carinskih propisa koje trenutno uči. Nastavit će da uživa u crtanju, ali kako ističe, kada razmišlja o planovima za budućnost, umetnost nije na mestu broj 1. Pa ne verujem, ostaće to verovatno kao hobi. Možda u nekom trenutku, ali za sad samo hobi. I tako ga vidim, ne gledam kao neki, da kažem, posao u budućnosti. Znači da radim profesionalno, nego samo hobi za sebe. Ako bi prilike i situacija u našoj zemlji bila drugačije i ako bi umetnost bila na onom nivou na kojem bi trebala da bude, i kada bi vagao između toga i ovoga što se sada, šta bi odbio? Pa verovatno bi je dobro umetnost, nekako to je ono što najviše volim da radim. Dušan ne priča mnogo, ali nije ni potrebno, jer svojim radovima je dokazao da jedna slika govori više od 1000 reči.